žene su kroz istoriju činile stup svake porodice, bilo da je u miru ili ratu ili kroz revolucije. Obrazovanje, vaspitanje i posvećenost deci i porodici, kome su porodica mir, napredak, stabilnost i sigurnost najdragoceniji. Žene su te koje su najodgovorniji deo svakog društva u svetu, zato što brinu ne samo o sebi, već i o drugima, o porodici, starijima i mlađima koje odgajaju. U Beogradu je održan skup o položaju žena u Republici Srbiji i Islamskoj Republici Iran. Na skupu su govorili profesor dr. Jasmina Mađgalj iz Pokreta žena, socijalista iz Beograda, magister Svetlana Proševska i diplomirani ekonomista Slavka Solar iz Ženske snage i napretka Beograd. Čast mi je i veliko zadovoljstvo što u ime udruženja Ženska snaga i napredak CESLAJ-a i Pokreta žena socijalista Beograda mogu da vas večeras, odnosno danas, još uvek je dan, pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu i da iskažem veliko zadovoljstvo što ste rešili da večeras sa nama podelite jedno potpuno novo iskustvo. Prvenstveno, jedan od ključnih momenata u postizanju ekonomske sigurnosti i ravnopravnosti je ekonomsko osnaživanje žena. Ekonomsko osnaživanje podrazumeva podizanje sposobnosti žena i muškaraca da učestvuju, doprinose i ostvaruju dohodak po principu ravnopravne podele rada i samim tim i ravnopravnog plaćanja za rad kojim se bave. Ekonomsko osnaživanje pomaže ženama da dobiju svoju sigurnost, da dobiju pouzdanje i da mogu da ostvare svoje želje, potrebe i ciljeve nezavisno od svojih partnera, bilo da su ili porodice ili ono što se kaže društvene zajednice. Udruženje Ženska snaga i napredak CESLAJ-a se između ostalog fokusiralo na ekonomsko osnaživanje žena sa iskustvom nasilja. To je nešto na šta smo obratili veliku pažnju. Još uvek u našem društvu je to na nivou tribina, razgovora i mi smo rešile da ovoga puta i nešto konkretno uradimo na tu temu, naravno u odnosu na naše finansijske mogućnosti i spremnost društva da nam pomogne. Za ovih godinu i po dana smo stvarno puno toga postigli, puno toga uradili i zahvaljujući tome je upravo i ova konferencija, kao što reče malo pre neko ovde od prisutnih, potrefila se baš u vreme kada ceo svet sad na tom nivou razgovara upravo o položaju žena. Iz Irana se uključila gospođa dr. profesor Zahra Sadat Mirhašemi, direktor katedre za studije prava Univerziteta Al-Zahra u Teheranu u Iranu, i profesor dr. Leila Karami, specijalista za reproduktivno zdravlje iz Teherana u Iranu. Gost na skupu bio je Kulturni centar Islamske Republike Iran u Srbiji.